ja sam Ines Karin, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas se šminkamo Sephora Collection proizvodima i to zahvaljujući ovom fantastičnom paketu od Sephora koji ja ne znam mnogo ni da dižem zato što ispada sa svih strana. Mislim da ste već vidjeli ovaj paket pošto je zaista predobar. Mnoge moje koleginice su ga dobile i sa svake strane imate fioke. U svakoj od tih fioka se nalaze omiljeni proizvodi ove četiri blogerke. Neću baš moći lagano da vam pokažem šta se ovdje nalazi jer je jako teško, ali vidjet ćete šta ću koristiti od make-upa na licu. Dosta fantastičnog skincare se nalazi u ovoj kutiji kojom se jako radujem, iskreno. Sephora je izbacila i svoj skincare, svoju kolekciju i meni sve izgleda jako, jako dobro i primamljivo. Ja sam kožu pripremila, ishidrirala, inače sada je jutro, tako da oprostite ukoliko sam malkice natečena. Danas idem na dva sastanka sve tokom dana, tako da ponovo neću baš nešto pretjerano neke, ja to uvijek kažem na početku videa, kao neću prejako da se našminkam i onda bude jako. Trudit ću se da ovo bude jedan prirodan make-up, napolju je 33 stepena i zaista ono, neću se topim baš. Ovdje se nalaze maskara, paletice za oči i jedan dobar liner, ja njihove linere obožavam. Ali danas radimo sa ovom maskarom od Sephora, jer je ovo jedna od mojih omiljenih njihovih maskara. Iskreno rečeno, kao što sam rekla, nema više načinjenja 200 maskara, nego trošim po 3-4 maskare na par mjeseci i to je to. Ovdje se, kao što vidite, nalazi puder koji ja obožavam i o kojem sam pričala više puta, s obzirom da je nijansa light, dvojka. Već ću vidjeti, ja ću ga dam moje sestri jer je ona apsolutno opsednuta ovim puderom, možda opsednutija i od mene. Inače ima masan tip lica, ona ima suvkastu ka normalnoj koži i odgovara i meni i njoj. Tu je korektor koji jako volim i dve četkice. Deo koji je mene najviše obradovao je naravno skin care deo. Ovdje imamo cleansing water sa cinkom, to me jako raduje da probam, kao i čini mi se ovaj hidrator sa hijaluronskom kiselinom koji isto moja sestra hvali jako, ja ništa od ovoga nisam još probala. Zatim imamo Ultra Glow Serum, Overnight maskicu za lice sa glikolnom kiselinom i kremicu za okološno područje. I ono zbog čega su mnoge devojke odlepile kad sam ovo raspakivala na Instagramu su ovi lip stainovi, zaista prepopularni lip stainovi od Sephora. Jako su dugotrajni i imaju fantastičan izbor boja, olovke su jako kremaste, postojane. Ono što treba da znate je da ovo neće biti prvi utisci od svih proizvoda, zato što, na primjer, već je dobro poznato da ja ovaj Sephora puder apsolutno obožavam. Evo ga. Vidjet ćete već kako se ponaša na licu, doduše ja sam ga više puta već koristila u videima i spominjala na mom kanalu, moj je u nijansi beige. Primer od Sephora nemam, tako da sam ja nanela Too Faced Prime & Poreless i nastavljamo sa puderom. I imamo color korektor i imamo i korektor baš od Sephora, tako da i to da znate da nisu prvi utisci, nego su to prosto proizvodi koje ja volim. Prvobitni plan mi je bio da koristim ove mini palete iz paketa i onda se setih ovoga. Dakle, ja sam ovo dobila u prošlom PR paketu od Sephora. U pitanju je paleta i za lice i za oči i ipak ću koristiti to zato što želim da probam da konturišem sa ovim proizvodom, a prosto ako ga već načinjem, hajde onda da probamo i za oči. Ja po običaju ne mogu da otvorim. Ja ne znam, bože dragi, bukvalno kad sam se rađala, neko je rekao nek ne zna ništa da otvori. Ova paleta je toliko praktična, ja bih rekla, za putovanja, jer gledajte sad koja je fora sa njom. Ovdje imate za lice rumenilo, Beach Week Bronzer, Light It Up i Glam & Fab. Ovo je, pretpostavljam, neka kombinacija rumenila i highlightera i highlightera. Deo za oči koji je jako lep. Ovo su malo, do duše, toplo-hladne boje, što se meni sviđa. Jer u posljednje vrijeme samo imam tople palete i jedne iste lukove. Stavit ću ovaj color korektor na kapke. I to ću setovati overexposed senkicom. Idemo da uzmemo Cray for Grayish. To je ova ovdje nijansa. Vidimo kako će to da izgleda u pregibu, nisam baš sigurna. Mislim da je ovo najtamnije što bih smjela, ljudi, realno.
Bukvalno je to, ja ne smrem, ja bože, već sam nekako tamna. O, Sofija, sad ti trebam kada sam počela da snimam, pa da. Toliko sam žela jutro s njom da se igram, ona me je izgrabala, kao pusti me da spavam i sad je ustala. Dakle, ja ću uzeti fortune teller jer znate već da ja sam ludak za zlatnim šimerastim senkama. Iskreno, od ovih šimera ovdje najviše mi je ona za dan. Definitivno ću da snimam u toku sljedeće nedjelje neki večernji look. Jako mi fali malo tih tamnijih momenata ili jače šminke. Znam da mi stalno govorite da kada se našminka malo jače, da delujem starije, pa onda kao Ines, što manje šminke, to bolje, ok, apsolutno je to super, ali nekako imam osjećaj da su non stop jedni isti lukovi. Zlatna je mnogo lepa i baš je pigmentisana. Evo vidite kako to izgleda, ja ću raditi brzinski, ne znam šta se obrojama i vraćam se. Sofija se vratila, znači mogu da nastavim. Dakle, malo sam podebljala obrve sa onom mojom Urban Decay olovkom, ali bukvalno minimalno. Jako sam zadovoljna, ljudi, ja sam samo koristila dve nijanse na samom kraju make-upa, želim da stavim nešto svetlije u ugao obrve, međutim ovdje toga nema. Znači, ova paleta je definitivno za neke možda malo i zagasitije lukove. A sad ću stavim maskaru i definitivno je ovo maskara koju ja apsolutno obožavam, ali već je na samom kraju, tako da ću uskoro probati i neke nove, obećavam. Pogledajte, vidi šta ova slatka maskarica uradi od trepavica. Inače, moram da vam preporučim nju i ukoliko imate neke maskare koje vam onako prave gustinu, ali malo slepe trepavice, ja generalno ne volim taj momenat slepljenih trepavica, sa ovim štapićem tako lepo raščešljate, a dobijete nekako i dužinu, predobre. Sad prelazimo na puder i puder se znači zove Stick Matte Perfection Foundation and Concealer, ali ja ga koristim samo kao foundation i iskreno se nadam da će biti ok ova moja nijansica, pa da. I nju koristim, ljudi, tako tokom cijele godine i verujte mi, nekad bude malo tamnije, ali mislim da je ona u stvari savršena kad taman tako malo pocrnim kao sada. Volim kremasti pudere, ali nije mi baš svaki legao. Pogledajte kako pravi neki kao saten na koži. Jeste da je mat, naravno, koliko ne volite mat, neće vam se možda dopasti, ali nije jako matirajući. Baš je onako taman. Kao moja koža, bukvalno, takav osjećaj imam. Nije težak uopšte. Ovaj korektor je jedan od mojih omiljenih korektora koji ima onako manju pokrivenost, koji ide savršeno sa ovim puderom ili eventualno sa nekim BB kremama. Super za sve vas koji prosto možda imate dane kao i ovaj moj današnji dan kada ne želite previše da se šminkate, a opet pokriva što treba da pokrije. Nije mnogo ni svetliji od mog tena, što je super s obzirom da, kažem, ne želim da imam danas prijek make-up, ali generalno meni ova nijansa baš odgovara uz BB kreme ili CC kreme. Jako lepo se uklapa sa tim. I nešto mi jako brzo ovo ide, a jako mi se sve sviđa. Znači, baš onako laganje ipak make-up, ne možete reći, a lepo sve za sad izgleda. Prelazimo na bronzer i bronzer, to je Beach Walk. Čekajte da vidimo kako će to ispasti, moram pažljivo s bronzerom, jer umem da preteram, ne zameri. Lagan bronzer sa kojim može da se radi jako lepo, pogledajte, dao mi je lepu senku, a opet kažem vam, ja bi sad mogla to mnogo jače, ali se trudim zaista da sve bude naturale, koliko je to moguće. Uzimamo Cheek on Fleek, rumenilce. U čoveče, jao, baš je pigmentisano jako. Ja ću sada uzeti ovaj ostatak svetim pudera i ovdje ga staviti, zato što kod ovih kremastih pudera u stiku, mislim ne može biti drugačiji u stiku nego kremast, morate znate da hoće malo da pucaju, dosta su lagani, imaju dobru prekrivnu moć, ali uglavnom moraju dobro da se setuju. To važi bukvalno za svaki koji sam probala, tako da je to jedan ekstra savjet. Ja uvijek setujem ovaj deo ovdje jer to najviše čačkam, tako sedim i tu mi najčešće ode šminka i naravno na nosu.
Ja sam sad shvatila da ja maltene ništa nisam koristila iz kutije iza, ali bar sam vam je pokazala. I je to dokaza da zaista mnogo Sephora Collection proizvoda koristim i bez ove kutije iza mene. Probat ću naravno neki od lip stainova na usnama, zato što trenutno nemam ni jedan otvoren, to je sve davno potrošeno. Ali ajde, da bismo nešto bar uzeli iz ove kutije, to će biti neki od lip stainova. Naravno ću uzeti Glam & Fab, to je ovaj ovdje. I zaista je Glam & Fab. Lepa, zlatna. Ovo je highlighter također sa kojim možete raditi. Znači nije ono kada imate, na primjer, Becca highlighter, kada stavite jedan, da kažem, sloj, odmah je Ovdje ja sad mogu da stanem i iskreno staću. Ovo ćemo da uklonimo, nema potrebe duže od minut, dva, meni da stoji bar. E ovako, pošto je meni izgleda ispala negde olovkica od broja 13, ja ću proći da iskombinujem sa brojem 81 Daydreaming. Ako ovo bude suviše tamno na usnama, ja ću samo malo da dodam nekog svetlijeg ruža ili sjaja i to će biti to. Jako meka tekstura, ljudi. Ako niste probali ove Sephorine olovkice, morate probati. Ali dodat će da bude taj video koji budem snimala, a da mi ne ode memorijska, da mi se ne potroši baterija ili da mi se sad ne zezne nešto kod ovog tripoda, ili kako se već to zove. Dakle, ja sam sve na kraju radila van kamere, do duše ne mnogo. Stavila sam ovu olovkicu, to ste vidjeli. Zatim sam stavila lip stain broj 13 na usne i stavila sam Urban Decay The Sleek spray, pošto idem napolje, a vrućina je, on je zaista odličan za kontrolisanje ulja, iako ovo nije uopšte video o tome, ali ajde, morala sam da pomenem taj spray. Meni je ovaj look okej, jeste možda malo jača boja na usnama i boja na očima tu i tamo. Kao što znate, u Sephora se prodaju high-end brendovi i Sephora Collection je brend koji je negde dosta pristupačniji ljudima i ja obožavam njihove proizvode, jako su kvalitetni i zaista su vredni da probate. Ja sam u ovom videu pokazala malte ne više favorita nego prvih utisaka, ali eto, tako je na kraju ispalo. Hvala vam puno svima koji ste gledali i vidimo se uskoro. Ako se ne vidimo, ljubim vas i vidimo se u nekom novom videu. Ćao!